Ukupno površina gazdinske jedinice Vidlić je 1358 hektara. Opožareno je nešto više od 300 hektara. Dakle, mi smo zaustavili požar na tih 300 hektara. U jednom trenutku su pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova, naši radnici, ljudi iz DVD-a, branili front od preko 20 km. Što je izuzetno teško. Izuzetno. Koliko je raširila vatra. Izuzetno da. Teško kada se ima na umu i jako teški terenski uslovi. Dakle, strmina terena, bilo je raznih situacija gde je kamenje bukvalno sa tih litica padalo blizu naših zaposlenih, tako da kada se sve uzme u obzir, jako teški uslovi. Visoka temperatura od ozgo, visoka tako, temperatura od ozgo. Tako, tako, tako. Ono što još moram da napomenem, da smo sačuvali sve vredne državne uređene šume u gazdinskoj jedinici Vidlić, da smo prosecanjem protivpožarnih puteva sačuvali preko 100 hektara četinarskih šuma, koje su prve po stepenu ugroženosti od požara. Preliminarno, mehanizacijom smo izvršili izgradnju i održavanje protivpožarnih puteva od više od 20 km. Preliminarno. Bravo. Za tako kratko vreme, to je izuzetan uspjeh. I to će se koristiti u buduće. Naravno, da. Naravno. Da. Na kraju, najbitnije od svega je da nije izgubljen jedan život, da su objekti u selima Slavinja, Visočka Ražana, Braćac i Slavinja sačuvani. Dakle, nije izgubljen jedan ljudski život, imovina meštana je sačuvana. Ono što sad, da malo se vratimo u tu vatru simbolično, kažem, jer je vatra bila svuda i u vama i na terenu i svuda. Pretpostavljam da je ta snaga energije u ljudima bila takva da nisu gledali da su spavali, nisu spavali. Dajte mi tu dimenziju. Kako su oni prihvatili to i na koji način se borili? Mogu da kažem da su svi prihvatili na najbolji mogući način. Niko od naših zaposlenih se nije žalio da je umoran, da ima neke zdravstvene probleme. Ja bih to pripisao jednostavno, to je jednostavno naša ljubav prema šumi. Uzeli ste mi reč. I prema vi ste zaštiti, te šume, živite sa šumom. Zaštiti šume i životne sredine. Kako vas je narod, ljudi, jeste malo ima ljudi po tim selima, kako su se oni prihvatali? Narod nas je prihvatio odlično, videli su, prepoznali su naše zalaganje na terenu, međutim, pristup ljudima, odnosno civilima u gazdinskoj jedinici Vidlić nije bio dozvoljen, tako da mi sa njima maltene nismo imali nikakav kontakt. Ja sećam jednog dana kada smo razgovarali, postavio sam neko suludo pitanje koje, ne znam koliko me znate, pretpostavljam da vas nije iznenadilo. Ja sam vas pitao da li mogu s vama u vatru. Naravno da niste mogli zbog bezbednosti, kao što smo rekli, teren je dosta nepristupačan. I vi ste mi tada rekli da to užareno kamenje. Tako je, užareno kamenje je padalo sa tih litica, ali nije to bila jedina opasnost. Znači, teren je jako, jako nepristupačan. Tu su stene, nagibi terena su ogromni, tako da apsolutno nije bilo bezbedno da bilo ko od civila, pa čak i vi, novinari, budete tamo na licu mesta. Dobro, ali je to isto tako. Ljudi su i ti koji su tamo. I oni su strepili. Porodice njihove su strepile. Zato sam ja to doživeo tako. To je dubina duše koju ne može svako da razume. Jeste, jeste, slažem se. Reci mi, sad je rano, ali ipak neki okvir. Najbolnije mi je bilo kada sam od jednog mog prijatelja koji je bio u vatri, koji mi je slao, sve ga zovu Pirke, taj Dejan humanista, kaže nešto,
opasno je četinari ispod basarskog kamena. To je izgoreno. Kao što sam rekao, mi smo bili raspoređeni u gazdinskoj jedinici Vidlič i za tu gazdinsku jedinicu vam mogu reći da kažem i da kažete neke merodavne podatke. Da, to je što ovde. Se tiče ostalog dela gde smo imali opožarene površine što u državnom, što u privatnom vlasništvu, stvarno nemam ni okvirne, ni pouzdane podatke i ne mogu da govorim. Da, na kraju, koliko smo šuma izgubili? Što se tiče gazdinske jedinice Vidlič, opet napominjem, sačuvali smo sve uređene i vredne šume. Ono što je opožareno, to je šuma koja je devastirana, izdanačkog porekla i nema neku veliku ekonomsku vrednost. To je, da kažem, naš najveći uspeh. Miloše, evo ruk. Hvala lepo. Sarađivat ćemo i dalje. Hvala. Neka bude boljih situacija, razgovarat ćemo o vašim aktivnostima, o sadnicama i tako dalje. Biće lepših prilika. Mnogo vam hvala. Biće, ja se nadam. Hvala tebi.